Pomenuli ste pritiske, međutim, da li ste imali neko zastrašivanje, pretnje, bilo šta vaši članovi, ajde, ne vi lično? Naše razne informacije tu dolaze, rekao mi ovaj, rekao mi ono, ja kažem, pa dobro, ako ti je rekao on da ti ne budeš ovde, ti idi, šta ćeš mi takav plašljiv, čim ti dođeš kod mene i kažeš mi, rekao mi ovaj da će meni Dragan da me ostavi bez povega, ma beži bre, koji ćeš mi đavo takav. Tako da, generalno gledano, ja lično nisam trpio nikakve pritiske, ne zbog toga što sam ja mnogo jak, pa ne, nego prosto jednostavno, verovatno i oni procene. Kod ovoga može, kod onoga ne može. Mi smo imali protest Jagodinske pivare 2013. godine, ljudi nisu smeli da izađu iz kruga Jagodinske pivare, kaže, Dule, mi ne smemo da izađemo. Kaže, mi izlazite bre, evo ja dolazim s Ravnogorcima s druge strane, 4 Ravnogoraca blokiralo opštinu. Blokiralo opštinu i stalo u svoj narod. I nikakve konsekvence nisam trpeo zbog toga. I kako da ih trpim, jer da sam ih trpeo tad, ja bi izveo 150 ljudi, pa bi blokirao opštinu. Pa da vidimo najteže je voditi borbu protiv čoveka koji nema šta da izgubi. Ja, Aleksandar Racić, Aleksandar Grković, Stefan Vojinović, Nenad Ilić, ekipa oko nas, oni nemaju šta da izgube. Znači, oni nemaju šta da izgube. Tako smo pravljeni, tako smo kalemljeni.